eto još 2-3 dana će da bude još tako pod onom stalnom kontrolom, ali sam presrećna, jeste malo otečena, jeste malo onako usporena, ali doktor kaže da svi parametri su joj za sada super, svi su uz nju, svi su sa njom, svi brinu o njoj, njoj je apsolutno sad, apsolutno sve što treba je dobila, a ima najbolju negu, brinu, znači svi, bezbrižno mogu da idem, da ne mogu jednostavno, ne držimo mesto kući. Moje mesto je ovde ispred bolnice i ispred Saborne crkve. To mi je relacija, dok ona ne izađe iz bolnice. Ali opet kažem, hvala Gospodu, Bogu i ovim lekarima, znači ovi mladi, divni ljudi, hvala svima, hvala Pinku da oni nisu bili i ministar, znači ja ne znam, pa nema. A jeste se čuli možda danas sa njom, s obzirom da je izašla iz intenzivne nege? Iksa kaže ona, kako je? Pa kaže mamice, šta mi je, ne zna šta je snašlo, ne zna šta je, kako je, uglavnom ne sme da puši. To je sad shvatila, znači objasnili smo je sve, dok je u bolnici, ni da ne pomisli na cilj. Ali imate informaciju kada će možda pustiti da izađe? Rekao mi je doktor, poprati stanje, još ne zna. Još sigurno 4-5 dana će da bude.